Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, ženska tema, ali dobro, plivamo u njoj, odnosno ja, Snežana Jovanović i Nakit i dve kume, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako stignete sve ovo da napravite? Pretpostavljam da je ovo samo deo programa koji radite. Jeste, ovo je deo programa koji radimo, kuma i ja ovdje i odnedavno se bavimo ovim poslom, sorry, to je višegodišnji hobi pre svega. I ovaj, imamo zadovoljstvo da ulepšamo svaki dan naših dragih petrodama. Da. Ovaj, tu je velika paleta boja, velika paleta raznih materijala u stvari. Ovaj, radimo po sugestiji, po zahtevu. Radimo, znači, sami imamo inspiraciju da pravimo same po sopstvenim idejama. I ovaj, mislim da ima za svačiji ukus. To što imate da. Na vama, ovo to je isto vaših ruku delo, ali tako, ogrlica i narukvica. Ogrlica, narukvica, radimo sve to od više delova, naprimer, ogrlica, narukvica, mi juše po želji. Radimo pojedinečno, sad ko šta voli da nosi. Znači, sad su aktualno poslednje vreme i te kićanke koje devojke mlađe nose. Ovdje smo doneli jedan skromniji primjer, odnosno jedan ili dva, već ne vidimo odavde, ali postoji one koje su, da kažem, masivnije, sa puno cirkona, znači opet po želji ko šta voli da nosi. Da. Jel postoji taj neki trend? Pa postoji, ili... kažem, to je sad, pogotovo kod mlađe. A imate i minđuše, da. To sad yes, nisam ni video. Znači, minđuše, komplet sve, yes. Ali tako, da. Druga stvar, još nešto što bi trebalo da kažem, to je da je bitno da radimo, recimo, od kvalitetnih materijala. Što se mene tiče, meni je jedan od najzanimljivijih materijala je ove staklene perle, ispucane staklene perle. Najčešće ih kombinujemo sa filigranskim elementima i sa brušnim staklenim perlama. Tako da stvar je, da kažem, ličnog izbora, ko šta voli. Još nešto što je zanimljivo jeste da radimo nakit od poludragog kamenja. Tom tematikom se bavi moja saradnica, inače kuma. I kako nam se zove kuma? Kuma je Jelena Matičević, evo priliku mi pozdravljamo. Dobro, da. Dobro, naravno. Pošto svaki taj poludragi kamen ima određeno značenje u prinošenju i tako dalje. Sad, također pravimo nakit od školjki. Najavimo nakit također od kože i za sad radimo nakit za žene. Znači, postoji interesovanje i za muški nakit, to još nismo počeli, ali u neko buduće vreme bit će i toga. Kada žene naručuju, jel malo i preteruju? Pa ima i toga. Ili nađete neki zajednički jezik? Nađemo zajednički jezik, vole ali da vole da preteruju. Probaju. Vole da probaju, to je jako bitno. I izlazite li u susret, možete li? Da, da. I, mislim, nam je čak zanimljivo tako nešto. Žene isprobaju i da onda često... Da, i da vide šta bi s čim mogli da kombinuju. I to ne uvijek izazov. Recimo, za nas je nekakva vrsta eksperimentisanja da vidimo šta bi zaista s čim moglo da se uklopi. Tako da žene bez probanja ne uzimaju nakit. Sigurno, muškarci da, ono za poklon, ali žene obavezno moraju da probaju. Znači, da li je u planu možda neki muški nakit? Jeste, jeste. O tome razmišljali? Da. Tačnije, nešto baš muškog nakita, možda lančići i narukvice. Da, manje izbor, svakako da, ali postoji interesovanje konkretno za ogrlice, odnosno lančiće, i za neke narukvice u smislu narukvice u stilu brojanice, tako nešto. Imamo interesovanje, za sad nismo radili, ali bit će sigurno. Neko vreme, da, budući. Gledalci mogu da podsjete vašu Facebook stranicu. Jeste, imamo Facebook stranicu i Facebook profil. Zove se Naki dve kume. Ovom prilikom vas pozivam da svi koji žele da vide šta mi radimo, tamo je kompletan katalog sa cenama. Također pozivam na saradnju salone, inače sad sarađujemo, uglavnom su to frizersko-kozmetički saloni naših prijatelja koji nam izlaze u susret i izlažemo tamo naš nakit. Ali evo, recimo, ovom prilikom pozivam neke druge salone u Beogradu, pošto mi dolazim sa gradske beogradske opštine Surčin, koji su raspoloženi da uspostavim neki vid saradnje sa salonima ili eventualno sa salonima venčanica, recimo buticima i tako dalje. Materijali su domaći, možete da ih nabavite? Nabavljeni, da. Gledamo da budu kvalitetni materijali. Imamo par firmi u Beogradu od kojih nabavljamo. Tako da, ok, saradnja sa njima i uglavnom nabave se ono što mi zamislimo i ono što bi nam trebalo u određenom momentu, u određenom periodu. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha. Pozdravite kumu i dalje budite vredne i pravite lep nakit ženski, ali i malo nešto i muško, pa da i muškarci mogu da malo biraju i kupuju. Hvala lepo. Hvala još jednom i vama.